Idemo lagani udarci. Ovdje je malo izgorelo, nije strašno, sad idemo jače udarci. Očisti ga sa četkom. Sada idemo čišćenje sa četkom. Dobro je vrlo lepo. Hvala majstor Bule. Sada idemo čišćenje četkom. U četku da nađemo ono... Nije problem. Gde je ovdje greška? Ovdje treba još malo da se stavi boraksa, da se taj još malo deo zavari i ovdje idemo sa ispivanjem. Šta sada radimo? Stavljamo boraks. Taj deo malo, ovdje ne treba dirati ništa. Znači samo ćemo vrh da zagrevamo. Ide u kovačku vatru. Ćemo ga još ili? Ne, za vrh ovaj ne treba ništa više. Štedimo čumur, naravno. Super. Zato sam to da na odmah pripremimo, ali ja ću da pripremim već materijali za, ali da se odmah napravi. Ovo je probe okej, ali... Da, o toj probi, sad ćemo da iskovemo nož. I samo ćemo navari štang. Ide na mašinu na obrađivanje. Kraj priče, završena priča. Okej? Da. Da li smo se razumeli? Idemo ponovo boraks. Samo vrh diramo. Ništa nas drugo ne interesuje. Taj vrh je problem. Majstor Vole, pripremite čumur. Asistirajte mi. Dodajte mi. Hvala. Ništa više od toga. Hvala. Dozvolit ću ti na par minuta. Na ovo.